Ići ćemo prvo na dve fotografije koje sam ja dobio od Vesića. Stvarno? Vrlo zanimljive. Od mene? Jedna je vezana za priču, si bio u policiji. Ne. Znam tu priču. Evo, spremite mi sledeći video, nek bude dokumentarac. Pre toga ovu fotku da vidimo da li je zaista bio u policiji. Ovo je inače fotografija iz vojske. Ja sam bio u vojsci u Somboru. Ali ovo je neki desetar. Da, bio sam desetar. I kada sam bio u JNA, ja sam bio u vazduhoplovstvu i mi smo nosili plave uniforme. I onda su posle toga ovi razni koji su mislili da će time da me omalovaže izmislili da sam bio u policiji, što inače ja ne bih imao ništa protiv, pošto biti policajac je časno zanimanje, ali nisam bio u policiji, bio sam vojnik, inače bio sam desetar, tako da je to moja slika iz vojske. I ovo je inače, ja mislim, novembar, decembar, 88. godine. Eto, pre koliko to bilo? Sombor, boga mi, pre dosta godine. Posle Sombora bio sam u Zagrebu, bio sam na Lučkom, a posle Lučka sam bio u komandi ratnog vazduhoplovstva u Zemunu. Možda i zato volim toliko Zemun. Ma moguće. Imaš jednu fotku sa ulice grada. Ja, je li ovo Vučić u Bordojaki? Jeste, ovo smo Aleksandar Vučić. Ja na protestu 90, ja mislim da je bila 5. 6. kada smo protestovali protiv gašenja Utiska nedelje. Ali dobro, mi Vučić je bio iskreni, a mi smo se borili za ono što smo verovali, tako da nemamo problem da kažem da smo bili i tamo. Jeste to bilo od protesta 90. godine. 90. godine, eto, Bože, eto, pre 30. nešto. Možda vam to sad izgleda čudno, ali tako je bilo. Ja se toga sećam, bio sam savremenik, da.